ovo, kako se zove, ove Hrvate, hrvatski narod i to, odmah ga briši. Odmah imaju oni tamo svoje ljude, pa nek dodaju svoje ljude. Znači oni te mrze. Oni mrze Srbe. To dokazano je. Mi smo imali, neko je ubacio neku Sofiju iz Karlovca, Ustašu. I ona je trovala nas i ovo. Hrvate odmah obriši. Odmah. I onaj Andrej, odmah ga obriši, to je Hrvat, od onoga Smrada, sin, kako zove onaj pevač, znam, onaj Smrad, imao lažna prezimena. To odmah obriši. Ustaški narod. Oni mrze Srbe. Oni mrze Srbe. Ti si odmah otišao. Kad su u hotelu došli ovi Hrvati, kod Hiltona, kad je došao, ja sam odmah otišao. Znači, Ustaše odmah obriši.